Ćao, ćao, drugari. Te kobne noći 21. na 22. august, kada sam ja pao sa motora, jedan jedini očevidac je slučajno kolima prošao, to je moj drugar Moraške, koji će vam ispričati kako je i šta bilo. On je jedini to video. Prije 5 godina. Da se sećaš tog jutra, bila je subota na nedelje. Aca Luka spevao Madoni. Ja se vraćam iz Madone, radio sada uzbuđenje, krenuo kući i ti mene u Braco Jedinstvo. Obišao motorom, pa vozio si preko 160-170 vozio. I posle 100 metara nisam mogli da se praviš krivinu. Udario u prodanju cijelu, znači bilo su 3 grede. Znači kao sela si presekao. Znači glavo. Jedan drugi bio s jedne strane, ti pored bandere, ležiš dole, motor pored tebe, s druge strane, u glavi krv, u glavi imao si parče letve. Znači, to je bilo toliko strašno, toliko strašno, to nije normalno. To momenta da nisam našao da radim, pozvao sam ti tatu, pozvao sam ti hitnu pomoć. I eto, vidiš, po toliko godina sedim s tobom i baš mi je drago što te vidim. Svi smo mislili da neće nikada bude ništa toga. Ali, hvala Bogu, eto. Sad tu smo, sedimo, pijemo piće i nadam se da pijem još milion godina. Hvala. Ako vam se sviđa klip, idemo share, like, subscribe i još jednu stvar. Pratite me.